Godinu dana posle srebrne medalje u Riju stiglo je i zlato, i to svetsko za srpski kajak dvojac na 1000 metara. Iako su olimpijske igre odavno prošle, žal za zlato na igrama je tek sada popustio. Želeli smo da osvojimo, da pobedimo, da osvojimo to zlato. Sanjali smo da možemo to da ostvarimo i u Riju. Tamo nismo imali možda malo sreće. Mislim da smo bili spremni kao i sada, samo nismo imali dobar start. I posle toga smo ostali za grupom i uspeli smo da dođemo do srebra, ali evo sada smo se spremili za da napadnemo to zlato i uspeli smo da osvojimo. Ovo je postolimpijska godina, pa je dvojac u nju ušao rasterećeno sa lakšim trenizima nego u prošloj olimpijskoj. Iz te opuštenosti nam se zadesila ta trka savršena, znači bolja nego na olimpijadi, bolja nego jedna trka do sada, i polufinalna i finalna, znači jako dobro smo išli. Ali kažem, nismo imali pritisak zato što nismo ni očekivali da ćemo biti u tako dobroj formi. Jednostavno, pred svetsko prvenstvo smo trenirali tu kod nas u Čurugu, nedaleko odavde, i vremena koja smo izvlačili nisu bila toliko dobro. Međutim, eto, nekako se zadesilo da kad smo stigli tamo na takmičenje, kad smo se odmorili, da nam je forma nadošla i da odjednom smo poleteli. Obojice veruju da su tek ove godine sazreli kao dvojac, veslaju zajedno od 2015. Ovo nam je dalo veliko samopouzdanje za dalje i dalo mi je veliku motivaciju za dalje. Jer je do sada smo uzimali medalje i nekako posle te olimpijade i imao sam velika očekivanja od olimpijske medalje. Očekivao sam da će mi doneti puno zadovoljstva i donela mi je, ali opet ne onoliko koliko sam očekivao. Međutim, evo sad ovo svetsko zlato, to mi je donelo taj pravi osjećaj za koji sam radio. Pre svetskog zlata u Češkoj, dvojac je na evropskom prvenstvu u Plovdivu osvojio srebro, a rezultat na planetarnom prvenstvu bio je bolji od kontinentalnog za oko 3 sekunde. To je jako veliko dostignuće, jer jako je teško dva puta za kratko vreme biti u dobroj formi. Mi smo u Plovdivu već mislili da smo u jako dobroj formi i plašili smo se kako ćemo da na svetsko prvenstvo da opet još malo podignemo formu, ali ipak smo uspeli na treninzima to sve da uradimo kako treba. Marko i Milenko su još kao juniori veslali u dvosedu, ali njihova, ispostavlja se, uspešna saradnja nije počela tada, jer je Milenko kasnije vozio u četvorosedu, a Marko u jednosedu. Posle igara u Londonu ponovo su se spojili. 2015. godine i Marko i ja nismo imali disciplinu u kojoj bi nastupili na svetskom prvenstvu u Milanu, gde se izbijaju kvote za olimpijske igre. A dvosed 1000 je bio slobodan. Nije bila posada iz Srbije, niko nije imao to da vesla. I tada moj trener, Miroslav Aleksić iz Šapca, je pitao Marka da li bi došao da probamo dvosed, da li to mogu da je. On je mislio da mi možemo da napravimo dobar rezultat. Ja sam rekao, ajde, probat ćemo. Nisam stvarno očekivao mnogo od toga. Više sam hteo da vidim šta može da bude. Seli smo jedan trening i izgledao je stvarno dobro. Bilo je daleko od savršenog, ali sam osjetio da imamo to klizanje ispod nas i da to možda je dobro. Krenuli su sa trenizima, ne znajući da će u godinama pred njima osvojiti pregršt medalja. Prvi trening stvarno je to dobro izgledalo. Bili smo zadovoljni i trener i nas dvojica. I do svetskog prvenstva smo imali, ja mislim, da li 6 nedelja ili 7 zajedničkih priprema i uspeli smo da se spremimo, da osvojimo kvotu i osvojili smo bronzu u Milanu. Milenko živi u Bačkoj Palanci, a Marko u Bečeju. Ipak to što žive u dva različita grada nije prepreka da ostvaruju vrhunske rezultate. Svetsko zlato je oko vrata. Ipak ono olimpijsko je imperativ. Nastavili smo zajedno. Prošle godine je bila odlična, a ove godine, eto sad kako smo uklopljeni, ide nam sve bolje i bolje. Tako da ako ovako nastavimo, verujem da do Tokija da ćemo biti glavni favoriti za zlato. Nisu jedina posada koja Srbiji donosi medalje, ali da bi se tako nešto nastavilo, potrebni su bolji uslovi za trening dece. Reka i jezera ima puno, pa su staze, kažu kajakaši, odlične, a država pomaže olimpijce. Ali, deca nemaju sjajne uslove za trening gde uče osnove ovog sporta. Uprko svemu tome, iz te baze ipak stasavaju vrhunski kajakaši. Situacija se promenila drastično, tako da mislim da mi sada imamo neki put koji vodi ka tome da budemo i mi kao Nemci koji i posle jedne posade koje pobeđuje dođe druga nova koja će opet biti za medalju, opet pobeđivati. Tako da, kažem, problem je taj rad u klubovima gde koji nemaju novca, ne mogu da zaposle trenere i onda ne može u klubima da se radi ozbiljno.
A kada se dođe u reprezentaciju, tu sada već imamo dovoljno ozbiljan rad da, da možemo da konkurišemo, da budemo konkurenti svima. Svako na svojoj vodi vozi kajak i čeka moment kada će opet sesti zajedno u čamac i početi pripreme za ono što se nadaju da će biti kruna njihovih karijera, a to je zlato na olimpijskim igrama u Tokiju. Za sportski magazin iz Bačke Palanke i Bečeja, Dušan Hadžinikolić.